Nadaleko nema tako vrednog Radiše čije domaćinstvo blista i koji pod svojim krovom kaže ima pravo blago. Čovek sa srca dva, verujte to sam ja, od mene može sve, ja ljubim žene dve. Moje pravo blago su moji 6 dece i moje 2 žene. A šta će ko da priča, to nas ne interesuje i ne zanima. A ovo su 2 Radišine lepše polovine na koje je ponosan i koje su u pristranku šumadijskog sela Trudelj 6 puta bile trudne i izrodile predivnu decu. Prva 4, a druga 2. Na početku je Stojanka donela sreću sa 3 sina i kćerkom, a onda je još jedna žena pojačala dom sa 2 devojčice. Za njega uvek moguće je sve. Ali nije Radiša junak priče, već ova žena. Saznavši da je Ana trudna sa njenim suprugom, hrabro je stala u odbranu nerođenog deteta i prihvatila sve, pa čak i suparnicu koja se tada našla u beznađu i na ivici ponora. Sećate tog dana kad ste došli ovde prvi put i posle svega toga, trudni, kako to izgledalo? Verovatno vam nije bilo lako. Pa nije mi bilo lako, ali ne bi ni došla, nego sam se taj dan posvađala sa svojim roditeljima i pošto nisam imala gdje da odem, došla sam s namerom da neću ostati, ali sam ipak ostala. Nije mi prijatno bilo. Ali si podržala svog supruga? Yes. Dečiji je život najvažniji. Nevino dete. Kako te? Sasvim normalno. Mi smo se znali i pre toga i ja sam dolazila i žena ništa nije rekla. A Stojanka, ostaćete upamćeni kao neko ko je prihvatio ženu. Mnogi ne bi tako postupili. Da, ne bi. Kako je to sve počelo, Radiša? Pa eto, počelo je igrom slučaja, zahvaljujući upoznasi moju prvu ovu ženu, Stojanku, to je toliko dobra žena i ona je nosilac ovoga svega. Od nje je to sve poteklo, ona da je bila loša žena i mislim, nije loša žena, nego lošeg razumevanja. Tebi kad je bilo najteže, rekao si mi, ona te razumela. Jedino me ona razumela. Žena? Žena prva, ova Stojanka, ona me jedino razumela i dala... To razumela te da imaš drugu ženu i jedna trudna? Da. Šta ti je majka rekla? Pa majka se nije složila s time dugo vremena ona je to gledala površinski kao većina naroda što gleda, razumijete, gledala je to kao neki bauk, ali... A šta ti je rekla Stojanka i čime te to kupila, vidim? Stojanka me kupila sa time što mi je prvi predlog dala i rekla mi je, pa eto, vidi samo na sve načine da se dete ne uništi to, jer mi smo imali tad već 4 dece, 3 muški, 1 žensko i ona je se bojala da se nešto ne desi, jer živo biće je najveća greota i to je greota uništiti. Ipak, svi su bili u čudu, a 3 sela brujala su o Radiši i 2 njegove žene. A Radiša, vjerujem da pretpostavljaš šta misli selo ovdje, tebi kaže onaj Radiša, da je čudo, 2 žene, čudo tamo, šta se radi. Ima i oni koji misle možda da nisi normalno. Šta ti? Pa većina Gvozdene to tako misli, ali to smo mi operisani od toga, mi gledamo svoj posao. I ne interesuje nas nikako mišljenje kakvo ima selo, kakvo ima rodbina, mi gledamo svoj posao. A vi ćete posle kroz ovo da vidiš šta je u pravu, a šta nije. Pitam oba dve.
sve te priče, verovatno, koje se šire i selom. A i verovatno neko kad čuje priču da neko živi sa dve žene, onako mogu da deluju i, ajde kažemo donekle i podcjenjivački, neko će kaže da li su normalne. Kako vi to doživite ili? Iskreno ti kažem, znači prvih mjesec dana je bilo toliko priči da nisi mogao da živiš. Niti znaš ni da li da ostaneš, ni da odeš, katastrofa. Posle mjesec dana, znači pregraničiš sam u svojoj glavi, to je moj život, ako je meni okej, kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, mene ne dotiče uopšte, ko će šta da kaže. Meni je bilo bitno, posle toga su moji roditelji mene prihvatili, moju decu, i ostalo me uopšte ne dotiče. I danas danje vjerovatno neko priča, ali malo manje nego što je bilo. Prošlo 10 godina. 10 godina, već tako. I Stojan, da sve funkcioniše ono okej, bez problema. Da. Kaži mi, Radiša, dve žene, ovoliko domaćinstvo, nije lako se boriti. Pa dobro, ništa, kod nas je specifična stvar kod ovih nas Srba. Za nas sve kažu ne može i teško i loše, ja ne kukam ni na šta. Mene je, Bogu hvala, sve dobro, sve je super. I dok su možda u selu tema za ogovaranje, pod Radišinim krovom vlada apsolutni red i rad. Kao jedan su za trpezom u njivi i u najtežim šumskim poslovima. Radiša, pogledaj ovo, je li ovo tvoj kapital? Pa ovo je moj kapital, jesi vidio ovim pozadi, ovi mali, ovo sa rogićima je najveći moj kapital. Ova sa... Sine, kako se zoveš ti? A ti, sine? Anđela. Bravo, slušate li tatu? A mame? Da. Oba dve? Bravo. Momci, šta vi radite? Šta je vaša obaveza sa ćalom u šumu? Kako? Pa mi idemo u šumu, bavimo se, drvoseče smo, sečemo drva na metar, izvlačimo iz doma. Tu su traktori, mašine, kad stignemo po... Ajde da vidimo, ajmo sa ocem dole da vidimo šta ovo sve imate. Radiša, nema šta nemaš od mašina. Pa eto za ti. Kakvi su ti ono točkovi, čoveče? Ono su dupli točkovi, to je za ovaj moj traktor, ovo je moj traktor. Ja njega vozim i za njega imam ove duple točkove. Ne, Fiat. Dobro, imaš koliko? 3 traktora? 4. 4? 4, svi muškarci imaju po traktoru. Jel mora to tako? To je tako običaj kod nas. Posao, momci, a? Jeste. Pa uigra... Nekom jeste, nekom nije. Pa dobro, uigrana ekipa, mi se tamo. Da. Kad ja svoje pozicije, svako zna šta treba. Pomaže ti jedan drugog, ono kako? Uvek. Bez braće, kod nema braće, ako su složni, onda sve ide kako treba. Nisu... 3 brata u šumi, koliko danas naseču drva? Zavisi. Kakav je, da je 20 metara. Jel sve u vašoj ili uzimate ono pod zakup? Kupujemo šume, damo novac i ulazimo u šumu, izvedem dio šumara i ulazimo u šumu. Znači sve po zakonu? Tako je. I dok muški deo savlađuje težačke poslove, dve žene u kući složno odrađuju ženski deo posla. Pa ako smo obadve kod kuće, obično sam ja oko stoke, a Stojanka kuva ručak i tu je, a ako nismo, onda svak radi sve. Dakle, I na polju i u kući. Dakle, šta, kako naleti od posla? Naravno. Ali jednostavno slažete se u svemu? Mi se slažemo. Ana ide namiri soku ona jutri. Ja sam u kući ovdje spremam doručak, ručak. Za svu decu, naravno. Da, svu decu, da. I još jedno vas pitanje, ali nema neke zavisti, ljubomore, sad kome je recimo Radiša više posvetio pažnje ili... Jel nema toga? Pa još uvijek nema. A da li će biti, to ćemo vidjeti. Šta kaže Stojanka? Nema ljubomore nike. Prvo ja nisam ljubomorna.
Ona me razumela i prvo i zadnje veče. A moram da te pitam, da je ona donela tuđe dete, da li bi ti prihvatio? Realno, evo sad ću, nikome to nisam nije me niko do duše ni pitao. Ja bi nije ni smeo, izbjegavao je možda zbog odgovora ili mislio je da neću dati tačan odgovor. Važno je da je dete, ali nije važno uopšte čije je, važno je gdje se rodilo. Kao što sam ti rekao malo pre, važno je čije ovce pasu, a nije važno čija je livada. Znači da je ona zabrljala kao ti? Ti, dete bi bilo prihvaćeno isto kao i ova druga deca, pa važno je da su deca živa i zdrava. Dobro, ti to sad ne veruješ, ali... A ona je dobra žena, šta? Bar za mene. I u suštini svi to gledaju, znaš, kako nas dve, šta nas dve. Nismo se nas dve tražile, nego je Radiša tu bio posrednik između nas. Šta ja sad imam da se nešto kao ne raspravljam sa ženom tu ili nešto. Nije ona meni kriva što sam ja ostala trudna sa njim i imam decu sa njim. Nije ona bila sa mnom, mislim. Ali dobro, ljudi to na to gledaju malo čudno. Ma meni je okej. Tu je da mi pripazi decu kad treba, njena deca se sa mnom slažu okej, tako da nema problema. Čak i u jednom ključnom trenutku ona stala iza vas. Jeste. Malo pre sam malo zapitkivao žene, koja najbolje sluša, on kaže Radiša sluša nas više. Pa dobro, sad je... Glas je ti opozicija. Sad sam ja opozicija trenutno, mada sam i u suštini i u državi opozicija, ja sam socijalista, nisam to menjao, nisam to izabrao. Ako te čuje Dačić mora da dođe ovdje. Odmah će, on će da peva na krštenju. Kad krštavaš ove sokolove? Pa evo ti da ti kažem, Gvozdene, to imamo nameru da ih krstimo, malo smo se zainatili. Nema više se svađaš popovima. Neću s popovima, ja popovima... Nema to veze sa crkvom. Nema veze sa crkvom, ali ćemo krstiti sad u najskorije vreme i Isus Hristos je kršten u 28 godina i nije zakasnio, tako i da moji sinovi nisu zakasnili. Pa jest, ali oni ti u šumi, ako ih iskupiš sve, svaki dan radi. Zvaćemo te Gvozdene kad budemo ih krštavali, to će biti opšte narodno veselje. Dolazi god... I zovemo Dačića, tvog predsjednika, hoćeš? Obavezno, bez njega nema ništa. A što nisi promenio tu stranku? Pa da ti kažem, ja se nisam ni učlanio u tu stranku radi neke pozicije, ni radi nekoga privilegije. Ja sam se učlanio tu, smatrao sam da tu ima skroz normalni ljudi koji misle slično. Ne kažem da misle kao ja, ali da misle slično kao ja. I zbog toga sam se učlanio. Nadam se, dokle bude to tako, bit će. Sad se neću, nudili su mi da pređem i u druge stranke da bi dobio i neke uslove, neke privilegije. Eto, meni ne treba, ja bogatstvo sam stekao, bogatstvo. Boga mi, kako pričaš, otići ćeš ti u diplomatiju, Dačić te... Pa da ti kažem, kamo lepe sreće da ima više ovakih kao ja. Ne kažem da ovo sad je, možda će to da gleda narod i da osuđi. Neko će da to osudi, šta veli? Mnogi, većinom. Mene osuđuje i moja rodbina, znate šta, nema tu nešto skriveno, ali ja gledam svoja posla. A Radiša tek ima posla. Najpre krštenje, a onda svadbe koje će, kako kaže, na ovoj padini da ljuljaju po 3 dana.